Ja sam ležala. Odjednom je samo nešto puklo. I ja sam se ona probudila, pošto nisam dobro, ni sa štitnom žlezdom. Vitrina je pala. Ja sam mislila zemljotres. Međutim, kad sam videla, drvo jedno preko terase je ušlo do mog kreveta, znači 2-3 metra. Probušilo je komarnik, probušila je vrata. Vrata su bila zatvorena. Pogledam, prozori su sve razbijeni. Roletna nije srećom u kujni, u sobi je sve rascepane roletne i prozor. U sobi mi pao jedan mali televizorčić, regal nije. I frižider nije pao, ali je pukao. Zgrada je skoro u potpunosti demolirana sa velikim oštećenjima na infrastrukturi, prozorima i vratima. Stanari su inače tokom prethodne noći svi evakuisani iz ovog objekta koji je u toku prethodne noći obezbeđivala policija. Ono što je još primetno, a to su velika oštećenja na okolnim objektima.